konačno stigli rezultati krvi nađeni u autu kojim je Danka udarena? Da li GPS veštačenje otkriva gde se nalazi telo dvogodišnje devojčice? Nova misterija u domu porodice Ilić. Otac tvrdi da se njegova žena nije porodila, međutim, ona je dala drugačiju izjavu. Šta se ovo dešava? Danas je kao bomba odjeknula vest da se porodila majka nestale dvogodišnje Danke Ilić i na svet donela dečaka. Majka i beba su dobro, a to je potvrdila i Ivana Ilić, Dankina majka. Što se tiče Dankinog slučaja, ne znamo apsolutno ništa. Nemamo nikakvu informaciju. Ja sam se porodila, rodila sam sina. Dobro smo i beba i ja, kratko je rekla Ivana. Međutim, ubrzo je nastala opšta zbrka kada je u medijima osvanula i izjava oca koji je, kako se navodi, rekao da se Ivana ipak nije porodila. Ona je pored mene, to nije tačno. Ona bi trebalo da se porodi uskoro, ali sada nije, rekao je kratko otac i dotakao se slučaja koji je potpuno uznemirio njegovu celu porodicu, ali i čitavu Srbiju. Što se tiče slučaja vezanog za našu ćerku Danku, trenutno nema ništa novo. Ono što je osumnjičeni rekao je van svake pameti. Negira sve nakon priznanja, rekao je Dankin tata. Novinari su razgovarali i sa Dankinim dedom, Časlavom Dragomirovićem, inače Ivaninim ocem, međutim, on je imao samo kratak odgovor. To je nebitno, rekao je Časlav i spustio slušalicu novinarima. Međutim, nekoliko sati kasnije, Miloš Ilić je ipak otvorio vrata svog doma i otkrio nepoznate detalje o bebi kao i o majici Ivani. Ivana i beba su dobro. Beba je mala i ima 2 kilograma. Sin je i zvaće se Pavle, rekao je Miloš. Jeste, porodila se. Rekao sam svima da nema potrebe da me zivkaju jer se neću javiti više nikome. Nema potrebe za uznemiravanjem, hvala, kratko je rekao otac dvogodišnje Danke. U međuvremenu je stigla nova vest. Stigli su rezultati krvi koja je nađena u autu kojim je navodno udarena Danka. Tragovi krvi nađeni u službenom vozilu vodovoda iz Bora pripadaju jednom od dvojice osumnjičenih za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić, potvrdio je advokat Milinko Jovanović, branilac optuženog Radoslava Dragijevića. Radoslav je osumnjičen da je pomagao sinu Dejanu Dragijeviću iz sela Zlot, da je posle ubistva pomogao sinu da sakrije telo devojčice, a osim Dejana za ubistvo male Danke osumnjičen je i Srđan Janković iz sela Luka. Nakon kontrole čak 17 automobila koji su kobnog 26. marta ušli u Banjsko polje, pregledano je detaljno i službeno vozilo radnika vodovoda u kom su pronađeni tragovi krvi koji su poslati na analizu. Iako je postojala verovatnoća da je krv pripadala devojčici, analiza je pokazala nešto drugo. Veliki broj veštačenja je odrađen. Najpre one analize koje bi bile od velike koristi da se ovaj slučaj privede kraju. Međutim, ne postoje nikakva poklapanja. DNK devojčice nije nađen u vozilu kojim su je navodno udarili, a krv koja je nađena pripada jednom od osumnjičenih, objasnio je advokat Jovanović. Prema rečima advokata, istraga za sada stoji u mestu, a tužilaštvo ima rok malo više od 2 meseca kako bi podigao optužnicu s obzirom na to da je zakonski rok za podizanje optužnice 6 meseci. Za sada nema pomaka. Čekaju se detaljni koraci tužilaštva s obzirom na to da su obojica uhapšenih povukli priznanje da su ubili devojčicu i da nema adekvatnih dokaza,
kao ni svedoka. Ukoliko tužilaštvo u tom roku ne podigne optužnicu, osumnjičeni se mogu naći na slobodi, međutim zbog kompleksnosti slučaja pretpostavljam da do toga neće doći, kaže Jovanović. Istraga nestanka i ubistva dvogodišnje Danke Ilić iz Bora još nije gotova. I dalje se čeka veštačenje koje bi moglo biti ključno za slučaj. Reč je o veštačenju GPS uređaja iz službenog automobila osumnjičenih radnika JKP Vodovod, Srđana Jankovića i Dejana Dragijevića, a nedostaju rezultati za 27., 28. i 29. mart, koji bi mogli da budu ključni kada je reč o lokaciji na kojoj su uhapšeni navodno sakrili telo. Imamo od 26. marta. Još uvek nisu stigla GPS veštačenja koje se odnosi na 27., 28. i 29. mart. To praktično znači da tužilaštvo za sada ima kretanje osumnjičenih na dan ubistva i nestanka Danke. Reč je o veštačenju GPS uređaja iz službenog vozila osumnjičenih, a koji su koristili kobnog dana kada je devojčica nestala. Prema tvrdnjama istražnih organa, sumnja se da su osumnjičeni upravo tim vozilom udarili Danku, potom njeno telo stavili u automobil i sakrili na nepoznatoj lokaciji. Do sada je pretraženo Banjsko polje, ali i sela u okolini, međutim, telo deteta nije pronađeno. Pretpostavlja se da bi upravo GPS veštačenje koje se odnosi na dane nakon nestanka Danke moglo da ukaže gde su osumnjičeni navodno sakrili telo deteta. Na taj način će istražni organi rekonstruisati kretanje osumnjičenih u danima nakon nestanka, odnosno kuda su se kretali, koje su lokacije posećivali, a sve u cilju pronalaska tela deteta. Svo njihovo kretanje zabeleženo je GPS-om, jer je službeno vozilo. U vremenskom intervalu, koji je bio interesantan, ušlo je u Banjsko polje 17 vozila. Samo dva su izašla iz Banjskog polja. Bilo je simpatično da su 150 metara od dvorišta u kom je bila Ivana Ilić prešli za 5,5 minuta, kao i to da su se pored deponije zadržali minut i 49 sekundi. Na svim analiziranim tragovima koji se odnose na mesto zločina nisu pronađeni biološki tragovi male Danke. Reč je o tragovima na automobilu, ali i iz same unutrašnjosti vozila. DNK tragovi su ključni za slučaj jer osumnjičene vezuju za mesto zločina. Ceo ovaj slučaj otežava i to što su dvojica osumnjičenih Janković i Dragijević povukli ranije data priznanja i rekli da kobnog dana nisu ni videli Danku, a kamoli udarili vozilom.